Pošto mene kontrolira. Ja sam, ja znam šta mislite, ja sam rekla da ovaj, meni nije problem da njemu kažem uvek, ja mogu da mu kažem, moji prijatelji, ja ne dozvoljavam da bilo ko njega napada, ovaj, ja mogu da ga napadnem, ne dozvoljavam bilo ko da kaže nešto ružno za njega i to, to. Znam na šta mislite, na to, ako na to mislite. Upravo na to, naravno. Ću govoriti, znam na šta mislite. Ja sam, ja znam šta mislite, ja sam rekla da ovaj, meni nije problem da njemu kažem uvek, ja mogu da mu kažem, moji prijatelji, ja ne dozvoljavam da bilo ko njega napada, ovaj, ja mogu da ga napadnem, ne dozvoljavam bilo ko da kaže nešto ružno za njega i to, to. Znam na šta mislite, na to, ako na to mislite. Upravo na to, naravno. I tako će ostati. A eto, ako možeš ti Kija, evo ako možeš ti Kija da mi komentarišeš. Znam na šta mislite. Ja sam, ja znam na šta mislite, ja sam rekla da ovaj, meni nije problem da njemu kažem uvek, ja mogu da mu kažem, moji prijatelji, ja ne dozvoljavam da bilo ko njega napada, ovaj,